sam ja od skoro ovde, to je već bio plan prethodne uprave, ali mi već, ovo je već drugi Kirjanin koji postavljamo protekle par godina, inače se trudimo da imamo klasike na scenu, tako da, eto, na radost publike i ansambla, u samom procesu rada, mislim da je, da smo vrlo uspešni, nadam se, makar po reakcijama publike, izvedemo. Rado me da je bilo večeras puna sala, da je bila ovako dobra publika i da je ovako dobro primila predstav. To je ono što je najbitnije na susretima, jer mi ono kada sve radimo iz publike, zaista me rado da je bila ovako puna sala, ipak je ovo velika sala, veliki broj ljudi, ja mislim, 400-500 mesta, ako se ne varam. Tako da, stvarno je izuzetno, rado mi da je ansambl ovako zdušno igrao, lepo, kolektivno, rado se što sam bio. A sami susreti, mi smo tradicionalno već godinama na ovim susretima, to je za nas prilika da se sretnemo sa drugim pozorištima, sa kolegama, da razmenimo iskustvo, da razmenimo energiju, da popričamo. I negdje da se izmerimo, da vidimo gde smo, da malo, što bi rekli stari vnuci, uzmemo neki pelce, da vidimo kako to druga pozorišta rade. Lepo što je, što imamo priliku, ja makar imam priliku da budem ovde sve vreme na poziv domaćina. Ranije su, nažalost, sad takve su vremena, ranije su svi bili sve vreme ovde, pa je to imalo neku drugu dimenziju, kad se funkcije duže razmenjuju i tako dalje, gledaju predstave jedni drugi. Ali eto sad, tako kako je, u svakom slučaju, nama dosta znači susreti u tom smislu poznavanja, razmene, energije i razgovora sa kolegama.